ništa lakše oprati frižider i problem je rešen. Ali ne pomaže baš uvek. Mnoge domaćice iz ličnog iskustva znaju koliko neprijatnosti donose neprijatne sitnice. Postoje mnogo različitih načina za uklanjanje neprijatnih mirisa iz frižidera. Razmotrit ćemo neke, jednostavne i ekološki prihvatljive za vaše domaćinstvo, koji odlično i efikasno rešavaju dati problem. Najrasprostranjeniji i opšte poznati način je ražanje hleba. Pola vekne raženog hleba isecite na komade i rasporedite na policama vašeg frižidera. Soda bikarbona, tačnije njen vodeni rastvor. Sodu rastvaramo u vodi u odnosu 1:2 i stavimo u 2-3 otvorene posude za police na frižideru. Možete koristiti i samo sodu bikarbona. Također rasporedite u frižideru u manjim posudama. Možete je menjati jednom mesečno. Možete koristiti citruse. Isecite limun na kriške i poređajte po policama frižidera. Menjajte svaki drugi dan. Narandžina kora se koristi na isti način. U rezultatu uklanjamo mirise i dobijamo prirodni osveživač. Eliminisati neprijatne mirise pomoći će obično mleko. Samo naspite mlijeko u šolju i ostavite u frižideru na 24 časa. Šolju ne pokrivajte ničim. Možda će mlijeko i uskisnuti, ali mirisi će nestati. Aktivni ili drveni ugalj. Također, vrlo efikasno sredstvo u borbi sa neprijatnim mirisima. Samo stavite sitne komadiće ili nekoliko tableta aktivnog uglja na manju tacnicu i smestite u frižider. Nakon 8 do 10 sati odlično će upiti sve mirise. Jednu tabletu Alka Seltzera razmutite u čaši vode i stavite u frižider. Ove tablete sadrže acetilisacilnu kiselinu, natrijum bikarbonat i limonsku kiselinu. Ovi sastojci su odlični u borbi sa neprijatnim mirisima. Ako nemate ili vam nisu pri ruci ove tablete, promešajte u čaši vode supenu kašiku sode bikarbone i par kapi limunovog soka. Ostavite u frižider na par sati.